Firma Nike Elektro iz Petrovca na Mlavi u petak 7. juna organizovala je edukativnu radionicu na kojoj su predstavljeni najnoviji trendovi i proizvodi kompanije Schneider Electric, sa kojom Nike Elektro ima dugogodišnju saradnju. Danas sam je namjera bila da pozovemo kompaniju Schneider, ne evropsku nego svetsku, kompaniju Schneider Electric, s kojom imamo duži niz godina saradnju, čak bi rekli i 15. A kako je moja firma ove godine dobila dva ISO standarda kvaliteta 9001 i 14001, to smo i u obavezi da stalno vršimo obuke kako zaposlenih, tako da pružamo i tehničku podršku i našim kupcima, to jest partnerima, majstorima koji se bave ovom vrstom delatnošću. Pored prodaje elektromaterijala, firma Nike Elektro radi projektovanje, izvođenje, radimo u zadnje vreme, vrlo uspešno smo odradili par investicija na energetskoj efikasnosti, to jest zameni ulične LED raste. Namera je danas bila dogovor sa firmom, kompanijom Schneider Electric, da okupimo ljude, nekih 30-ak, ja mislim, električara, majstora, inženjera, znači ovde je različit profil kadrova. Sa naše teritorije? Sa naše teritorije Petrovca i Žagubice, tako to koristimo, s kojima mi inače dugo godina i radimo. Vrlo uspešno, bar na moje strane, ako gledeš da. Više o tome da će kolega iz kompanije Schneider, a inače rekao sam da nam je namjera da i te ljude, majstore s kojima mi sarađujemo, malo edukujemo. I koristimo ovako da godišnje jedanput, dvaput organizujemo druženje i kroz to druženje oni mogu da vide taj napredak tehniku u kom pravcu ide. Jer samo ako druženjem i predavanjem oni mogu sebe da usavršavaju. Ovom prilikom sam ovde sa kolegom došao da mogu slobodno kažem s našim drugarima iz kompanije Nike Elektro sa kojima godinama već sarađujemo. Održimo jedan, mi to zovemo workshop, ali ja da kažem radionicu po srpski, sa pre svega majstorima električarima, da im približimo šta je to Schneiderova ponuda na ovom tržištu, da im kažemo šta je to novo i šta je to trend i ka čemu teži Schneider kao multinacionalna kompanija u razvoju, kažemo, ovog dela biznisa, priče sa majstorima električarima i sa tom opremom koju oni ugrađuju. Nije nikakav trening, nije nikakvo predavanje, prosto jedan vid druženja, upoznavanja sa novim trendovima u ovoj oblasti i upoznavanjem sa njihovim problemima i rešavanjem tih problema i zajedno sa kolegama iz Nike Elektra, i to je poenta cele priče. Mi već godinama radimo ovakve stvari, to daje određene rezultate i mislimo i u buduće da se bavimo tim. A inače, recite nam nešto o samoj kompaniji Schneider. Schneider Electric je multinacionalna kompanija, generalno u osnovi francuska kompanija, ali to je akcionarsko društvo, radi po celom svetu, na svim kontinentima, sa preko 160.000 zaposlenih, preko 130 zemalja, sa prometom godišnjim turnoverom od preko 25 milijardi dolara. Vrlo jedna ozbiljna priča i svi koji su u ovom poslu znaju otprilike šta je Schneider. Firma Nike Elektro bavi se uvozom i veleprodajom rasvete, ventilacije i elektromaterijala. Uspešnu saradnju sa kompanijom Schneider Electric ima već dugi niz godina. Ovakvim vidovima predavanja i radionica za majstore električare razvija se i unapređuje delatnost u ovoj oblasti. Inače, firma Schneider Electric prisutna je na teritoriji Srbije od 2002. godine.